Da, da. A, jesi to baš kafeđija? To pitan sve ljude koji mi dođu na kaficu, dodušaju na kaficu, sve kod prijatelja, ali tako? Kafa, može li južnjak čovjek sa Kosova Metohije da se zamisli da ne pije kafu? Ali možda već li kakvu? Nisu sve kafe iste, dole kakve su kafe? Kakve? Pa sada ja, kako da ti objasnim, ja se sećam samo, znam kad sam bio mlađi i mlad, kafa koju sam pio u Prizrenu se mnogo razlikovala od ove koju danas pijem ovde i kod kuće koju spremi moja supruga i svuda ovaj, ja ne znam da li bila drugi tip, druga vrsta kafe ili način spremanja, ali apsolutno drugačiji ukus, mnogo prijatniji, mnogo, to je bila prava kafa. Sada pijemo nešto, neku tekućinu koja je slatkasta, koja tako i prija, ali ukus kafe, sećanje na kafu koju sam pio tamo zbilja je apsolutno, ja nemam reći da objasnim kako je to. Da nije to možda zbog vezanosti zavičaja i kafa, može to da bude, ipak je nekad ambijent bitan gde se pije. Da, ambijent je veoma bitan, ali ne, ja osjećam, ja u ustima osjećam ukus one kafe, ona kafa koja se pržila na vatri, pa se posle mlela i kasnije i ovakvim, ovakvim mašinicama, ali ja se sećam da su tako zahtevali od nas mlađih i sasvim mladih da pomažemo, u nekoj posudi velikoj se ta kafa dobro isprži, pa se stavi, pa je, imate jednu kao u avanu, jednu, kao, nego on samo veliku jednu, kako to da nađem, gvozdenu, kao motku, dole kao motku recimo, da, pa onda to lupate, pa onda kao dete zamoriš se, pa staniš, ajde dušo moja, neko cari, ajde još malo, pa se to lupa, taj sud se zvao Dibek, koliko me sećanje služi, onda se to proseje kroz sito, pa drugi put se proseje i onda se priprema kafa na žaru negde, na šporetu, u ognjištu, se pripremi i zbilja je taj ukus, ja to ja sećam nikada, ja i danas pokušavam kod kuće sa suprugom, moja supruga, to ne, to da postignemo, taj ukus, to je A kad si krenuo u Beograd, ti si završio književnost. Da. Pa kad si se ono vraćao, kad dođeš kući po svoj, kako to izgleda? Tražiš li opet onu kafu iz detinjstva ili je to već nešto drugačije? Onda se već ovde krene s nečim drugim. Pa ja nisam siguran, ta kafa je ipak bila drugačija. I danas, to je, ja ne mogu da objasnim. Ponekad sa suprugom o tome razgovaram, kada pijem kafu kod onih koji su, kad odem u Prizren sada u najnovije vreme, snaje, tetke, rođake, neke koje, to je drugačije nego kafa koju pijem ovde kod kuće i kod prijatelja, kod komšija, kod nemam objašnjenje za to, ali drugačija se kafa pije tamo dole, na jugu, dakle na Kosovu, konkretnije kod mene u ovom slučaju u Metohiji, nego što to danas ovde. Dobro, tamo drugačije pesme. Svakako da su drugačije, Vanja, ti to znaš. Ti si donao tu pesmu u Beograd, dobro, nisi jedine naravno, ali si donao zvuk te muzike kosovske. Ja ću malo kasnije, pitaću ljude na ulici u kom kraju našem se peva najbolja izvorna muzika, pa ćemo i to da čujemo. Ali ti šta tvrdiš? Ja tvrdim ovo, da su, mogao bih, plašim se da nema vremena, razmišljao sam i proučavao i čitao, da, ovo, tamo se i pije i slađa kafa, na jugu se pije slađa kafa. Još su ni mali filžana, tako? Da. Dakle, ono što se peva, srpska narodna pesma koja je nastala na Kosovu, ona je najstarija i najlepša, bar kada je reč u pitanju srpski narod, a i ko zna, možda je to najlepša muzika na svetu. Dakle, koreni srpske narodne pesme naše vuku duboko u srednji vek. Oj, golube moj, golube, oj, golube moj, golube,
su oduvek između ostalog mnogo i pevali. O tome ima i zapisa. Ima i zapisa. Počevši od 14. veka, jel da, u jednoj Dušanovoj povelji pominje se neki Prede, ime Prede Svirac. Mm-hmm. 1335. godine Dubrovčani znaju za Dragana Trubača. Šta misliš? Šta misliš, odakle? Prizren, iz Prizrena. Odakle išao taj put soli, je li tako? Da, 1415. godine gusari našli su na dvoru poljskog kralja. Profesor dr. Vladimir Bovan, koji je izučavao ceo radni vek, proveo na Kosovu i Metohiji, izučavao je ovaj narodnu tradiciju, narodno stvaralaštvo, tvrdi da su narodne pesme na Kosovu nastale još pre srednjeg veka. Dakle, one su veoma stare i izuzetno lepe, bogate, ali a na lepotu, originalnost i izuzetnu raznovrstnost, prva je u ovom, u našem narodu, dakle, prva je ukazala na tu muziku naša velika i neponovljiva i nenadmašna Mara Đorđević. Kada je reč o pesmi koja je nastala na Kosovu i Metohiji, evo, naša Mara je nažalost umrla pre godinu dana. Ali ima nešto interesantno, opet sad spomenuo jedno žensko ime. Ti kažeš, a to sam čitao još na nekoliko mjeseca kad govorio o toj muzici, da su tu muziku uglavnom stvarale žene. Zato što su tamo bili trgovci, ljudi odlaze na more. Da, u ona teška i ona opasna vremena, i za čvrsto naše bake, majke, bake i prabake, i za čvrsto za mandaljinih kapija i kapidžika u svojim cvetnim dvorištima, u senci čardaka i jorgovana, one su ceo svoj vek provodile vezući i pevajući. Pevajući, dakle, o čemu pre svega i najviše, o ljubavi. Ali kako su one pevale o ljubavi, to je tako. Ajde, otkrijem jednu priču. Da otkrijem jednu priču koju sam čuo tebi. Pesma, recimo, Moj golube. Kako da, si Vanja, doživljaju? Vanja, pa ne, ja sam to otkrio smisao i poruku kad sam već bio odrastao čovjek. Erotska pesma, pa kad tako. Sam neki, rekao bih da je to najstarija srpska erotska pesma. Čekaj, ona ide ravno golube, ne padaj mi na mali. Ja sam dugo mislio da golub stvarno ide pa kljuca, pa uništava plod, muku, devojačku. Međutim, u ona vremena naše bake, naše, dakle, te prabake, te otmene, gospe, prizrenske, o svojim osjećanjima nisu mogle da govore i da svoje osjećanje iskazuju na način kako se to danas radi. Direktno. Nego vrlo diskretno. Tako da je u pesmi Oj golube, golub je zapravo, je to ona pitoma ptica, divna, predivna ptica, simbol ljubavi, tako dalje. Golub je momak, golub je voljeni, golub je dragi, a maline su grudi devojačke. Dakle, te naše bake i pravake, koje su samo ceo vek provodile nad vezom, o svojim osjećanjima, emocijama, mogli su da govore samo na ovaj diskretan način. Pogledaj samo kakva je prefinjena i tana na simbolika tu. Bradavice na grudima je ista malina u fizičku. Upravo je to, ali u širem smislu misli se na grudi. Dakle, kad zabranjeno voće, zabranjeno sve u svoje vreme, kada maline budu zrele i same će opadati. Pa jedno poređenje da pesnici pozavide, poređenje malina sa suzama, opadaće kao suze devojačke. Pa kaže još dalje, devojačke i momačke, jer u nekim sredinama tako Muškarac ne sme da zaplače bar pred drugima. Međutim, mi smo svi svedoci, i mi, a i naši stari su plakali, ako ne iz drugih razloga, kanula je suza. A ona nas prijavila kroz poeziju. Možda je ona kanula pravo u srce, a možda je skliznula niz lice. Ali svi smo mi to u životu zaplakali zbog ljubavnih snova, jada, bolova i tako dalje. Žuborom je nadvisila sedmu pesmu.
zaplačeš danas uz neku pesmu? Molim? Zaplačeš uz neku pesmu danas? Da te toliko pogodi pesma ili stih neki? Da, davanja. I meni to, ja ne znam da li sam to ja, moja priroda tako plačljiv, ali pred lepotom ne si mi se, ne samo pred pesmom muzičkom, ali uopšte lepota da pokrene osjećanje u meni i da navru suze. Da, to mi se dešava. To ne krije, evo, priznajem. Ova melodija, stara kosovska, plovila po moru Galija. Da, vozila se po moru Galija. Kako ide melodija ta? Pa ću da napravim jednu analogiju, neverovatno. Vozila se po moru Galija, vozila se po moru Galija, u Galiji oko Vandelija. I tako dalje. A ne se sveti gledao sada, Sergio Endigo pevao Partiraj pesmu. To je gotovo identična melodija u drugom ritmu. Ova pesma vozila se, ona je naravno primorska pesma. Partirala na... Neverovatno slična melodija. Jedan melograf Hrvatski, ja ne znam koji, zapisao je ovu pesmu negde i na moru. Ali to nije čudno objašnjivo. U među kosovskim pesmama ja koristim knjigu našeg velikog melografa, etnomuzikologa Miodraga Vasiljevića. Nedavno smo slavili u Etnografskom muzeju njegovu godišnjicu, jednu jubilej vezan za njegovo ime. On je to zapisao i još nekoliko primorskih pesama zapisanih u Prizrenu, što nije neobično. Kroz Prizren su vodili putevi koji su ga povezivali sa istokom i sa zapadom. Trgovačke, sa Dubrovnikom i Kotorom postojale su vrlo žive trgovačke veze. U Prizrenu je postojala Dubrovačka kolonija, je to bio centar, prestonica, car Dušan, tamo trgovina sa Mlečanima, sa Florentincima, sa Grcima, sa udaljenim krajevima, to je bio grad. Melodije su dolazile, išle tamo i ovamo. Doneseš materijal pa ga malo promeniš, prilagodiš svoju tradiciji, ali ovo je pesma koja je očigledno došla sa ili iz Kotora ili iz Dubrovnika, ali nisam znao da Sergio Endrigo baš ovu. Pa vidiš, melodija ta Partiraj, on je pobedio u Sanremu. Sa tom pesmom Larka Dinoida. Da, trgovci, ja sada ne mogu da setim nekih imena, imali su svoju trgovinu, Prizrenci stari, evo ne mogu da se setim, dakle te veze su bile vrlo, vrlo žive, kažem, Dubrovačka kolonija, i došle su sa mora. Ne može s drugog mesta. E sad ovako, kad slušaš ti danas kako se peva narodna muzika, šta te ljuti? Te žesti nešto? Ma kako? Ukrasi? Mnogo toga. Trileri? Mnogo toga. Ne, prvo, najpre ono što me ljuti, što me sekira, što me dovodi do... tako, rastužuje me veoma, što smo izmenili etnički karakter naše narodne pesme. Vječan djela neki neko usmerava već decenijama, 20-30 godina, vetrove sa Tigra i Eufrata prema nama, pa sada umjesto prelepe naše izuzetne, i one sa Kosova, i one iz Vranja, i one iz Šumadije i Vojvodine, slušamo nekakvu
tursko, iransko, iračko, azerbejdžansku pesmu. Znači, poslali smo kao, sve. Kao svoju. Ja nemam ništa protiv te muzike. Naprotiv, ja i volim tu muziku, ali neka i ljudi pevaju na turskom, neka je pevaju na azerbejdžanskom. A srpska narodna pesma, rekao, koja ima dugu, dugu tradiciju, koje, to su naši koreni, mi sa pesma sa kojom se identifikujemo, koje smo potpuno izmenili o etnički karakter, to je žalosno, to je blaga reč, to je nedopustivo, to je nesreća. Vanja, to je nesreća naša nacionalna i moramo brzo, što pre, odmah, ne znam, ima tu načina kako da tu situaciju, to stanje izmenimo. Razbole se le. Kumrio pesma, predivna sa Kosova. Izgleda laka za pevanje. Kumrio, što će reći Gugutko. Gugutko, da. Da. Mnogi ne razumeju, titlovaću, nećemo, ali zamolio bih te, evo da se, kako ljudi razmišljaju o tome, lako nešto opevati ili teško. Recimo, misle da je ta pesma sva u ukrasi. Ona nije, ona se u stvari peva jednostavno, ali je melodijski ovaj... I kosovske pesme i moj način pevanja je... što jednostavnije kazati istinu. A tako, pa to, to je u svim i umetnostima i to je zapravo ono što je najteže, što je jednostavnije, naravno da bude pravo, da to ne bude banalno nešto i tako dalje. Ovako, mi ćemo čuti kroz emisiju nekoliko tvojih izvođenja, ali čuo ovako uživo, kako to? Uf, nemoj me teraš da uživo pevam. Samo da kažem da je ova pesma Miodrag Vasiljević je zapisao, čuo u gori našoj, naši gorani, da ne kažem goranci, u posljednje vreme njih tako naziva, a oni su sebi, dok sam ja nazivali goranima, pa se kaže gora, goranin, ne goranac, i tako dalje, u novije vreme ih ovako nazivaju. Dakle, to je jedna etnička grupa, nastala je tamo, taj jezik ima koji su oni sami izgradili. Pa nije, to je jezik mešavina između srpskog i makedonskog. I moji roditelji i preci su poreklom sa Šare, sa drugog kraja. Govor je 98 isti kao goranski. To je neki stari, srednjevekovni. A da ga čujem ja kroz melodiju, morate zamoliti. Samo da kažem da su to najkasniji islamizovani Srbi na Kosovu i u Metohiji. Gorani, a ne goranci, neću reći. Posljednja hrišćanka, baba Božana, i umrla je 1860. prve, ili ne znam, da ne pričam, nemam vremena, istoriju, kako je se muž prešao u islam, deci su imena srpska i pravoslavno promenili u muslimanska, na nju je vršen činjen pritisak veliki, ona se nije odrekla, živjela je u gori, imala je svoju sobicu, ikone, kandilo, tamo je obrede upražnjavala, molila se na svoju... A u njenu slavu da čujem ipak Mario Bela. Dakle, baba Božana, posljednja hrišćanka, Mario Bela, dakle, evo, i reč Marija nastala je u vreme dok su još bili pravoslavni, dok su bili Srbi. Sada je to, samo želim još da kažem, nastale su divne, ima mnogo još, ja sam 7-8 snimio za Radio Beograd, da je to narod čestit, radan, pitom, pošten, a Goštaci žive na nadmorskoj visini Župa Gora, između 1000 i 1400 metara nadmorske visine. To je divan narod, u osnovu mi pesme i pesme njihove koje su tamo, jeste, tako je. Čemu, Marija? Pa kako? Interesujemo živo. Marijo deli bela kumrio mori što ti je maro krotko morio denje što ti je maro ti omori zborenje.
Mogu zamisli kako jače gora kad se to peva. E da. Sad, doći će mi Cete Slanković malo kasnije na kafu, žao mi još nisam mogao, eto tako, jedan radi, jedan posao, drugi, drugi, da li malo kasnije. Ti znaš da ona pobedila na velikom festivalu sa pesmom Poleteše ptice lastavice. Ptice lastavice. Kako se govori, ili tako? Da. Evo, dozvoli samo da ja sam snimio i tu pesmu. Znam da je pobedila, ja volim Cecu, ona je divna, ona te narodne pesme u obradi, ništa nije loše u tome. Ovaj drugačije peva, samo da kažem ovdje dve reči, da je to jedno od najljepših u pet najljepših srpskih pesama uopšte na celom srpskom prostoru. I da kažem da je tu pesmu naš etnomuzikolog koga sam pomenuo, Miodrag Vasiljević, zapisao u Peći 1940, čuo i zapisao 1946. godine, a pesmu mu je otpevao znameniti, da ne kažem i možda i veliki srpski slikar Vlada Radović. U Peći je on od njega čuo i zapisao najveći broj najlepših pesama koje su u Peći i okolini. Dakle, taj naš profesor Vlada Radović, koji nikada nije hteo da ode iz Peći, koji je antejski bio vezan za svoj rodni grad, imao je ponuda, imao je mogućnosti, tamo je ostao, tamo je umro, tamo je vodio i pevao crkveni hor u Peći i bavio se, mislim, režijom u amaterskom pozorištu. Eto, hteo sam to da kažem i dozvolio da srknem, a možda i dva. Što mi je naše narodne muzike? Nemam pojma. Možda Iran, a? Ne, nikako. Morčevcima, otkud zna. Pa u narodu. Mislite, Irak, Iran ili ovaj narod? Pa ovaj naš narod. Ubeđeni ste? Pa 100%. Čačak, jel? A možete da locirate, koje mesto, otprilike? Uđikani moji. Kolevka narodne muzike, u Gući. Jug Srbije. U Gući. Tamo predeo Vranja, taj jug, znači ja mislim da je to taj deo. Pa ima i u Čačku i u Užicu, a na više mjesta u celoj Srbiji. Pa nisam više sigurna zapravo gde je. U Šumadiji. Moguće, moguće. Koja je to nesigurnost? Pa nesigurnost, pošto se danas sve i svašta sluša, svi pričaju da imamo narodnu muziku koja liči verovatno na tursku muziku, a možda neka naša starogradska muzika je kolevka. Kolevka naša, nemo.
Ne znam. U Šumadiji, ne verujem. A Iran? Turska? Ne verujem. Ne. Sve moguće, ne znam. Može i BK, otko znam. Ne volim narodnu muziku, znam na Pinku da je. Misli da je to kolevka? Mislim da je to. Ne pričaj srpski, malo, malo. Jedino tu najviše slušam, nemam pojma. Muziku, la muzika de Srbija? Bella, lepa, lepa. Lepa, divna, divna, molto, molta divna. Lepa. Obuđenja, znam da si radila sinoć. Kako mogu da zaspim pored ovakve divne priče, Jordan? Jesi znala sve to o toj muzici? Toliko ne. I za kratko vreme čovek puno može da nauči od ovog čoveka. Dobro, da smo imali takve profesore u školi, a? Niko ne bi beže sa časa, ni ja, ni ti. I na fizici? Ja mislim da bi mogu i fiziku da oplemeni. Mislim da u svemu ima naše tradicije, to zaboravljamo. Jeste, i u priči koju smo malo pre čuli ima dosta metafizičkog, konkretno u odnosu na našu muziku. Imam puno stvari sa kojima se ja slažem. U stvari slažem se sa svakom reči Jordanovom i prepoznala sam neke svoje stavove u njemu, iako sam ja još uvek nezrela u svemu tomu. Beba u odnosu na njega, da. Ne, ali rekla sam nešto lepo, kaže, toliko čeo lepo pričam da nisam smela da progovorim i reč da ne pokvarim ono što slušam. Da. Je li to samo stvar vaspitanja ili stvar da želi čovjek onoga da usisaš sve što nekad možda i prvi put čuješ? Verovatno sam on izgledala kao usisivač, upijela sam zaista svaku reč, pre svega od milo zvučija u njegovom glasu i dok govori, ne samo dok peva, muzike u njegovoj rečenici do onoga šta priča. Baš onako kako reče u jednom trenutku, prevashodno mi je namera da istinu kažem što jednostavnije.
Ono što sam ja od njega slušala i u prozi bila je istina, vrlo jednostavno i mudro. E pa dobro, sad smo nešto lepo rekli o jednom čoveku koji zaista izvodi kosovsku muziku, kažu danas na najbolji način, on koliko s kojima reći će ne. E, zašto takvi ljudi imamo iz drugih krajeva, tako, naše lepe zemlje i u kojima dobre muzike, zašto njih nema toliko često na ekranu, na radiju, snime radio, snimke urade i to im je mnogima sve u životu. Da, meni se čini barem, mada nisam pratila medijski, toliko bila sam mlađa, da ti kvalitetni radijski pevači nikada nisu imali punu minutažu ili satnicu na medijima onoliko koliko zaslužuju. I danas imamo među tim pevačima srednje i starije generacije takozvanih radijskih pevača, ne znam da li možda treba razjasniti gledaocima šta je to. Znači to su uradi snima koji je trajno kulturno dobro, ali tako? Jeste. Ostaje arhivirano za sva vremena. Za sva vremena u radiju. Oni naravno prethodno, koliko su meni starije generacije kolega pričale, prolaze audicije, prolaze razne testove. Mnogi veliki danas pevači nisu prošli. Jeste, ono što su oni prošli, verifikovano najbolji. Nikada nisu imali toliko medijskog prostora koliko zvezde koje su pravile velike show programe ili koje su imale velike, velike hitove od tri tona. Pa malo kvare muziku da bi da prišli. Znaš šta, pričam je Cuna Gojković, kažu u nekoj svoj, šta bro izvodiš tamo, ne mogu da pevam uz tebe. ima tu neke logike, znaš. Ima, međutim, eto, kako su pastiri i čobani, pa na kraju krajeva i kraljevi, u ono vreme pevali uz pevača koji je prenosio takvu jednu narodnu pesmu s kolena na koleno. Možda je naš narod zaboravio na note, možda je zaboravio na lepe tonove, možda je zaboravio da se prepusti muzici. Prosto je vreme brzo i ovaj treći milenijum nas gazi, pa za te lepe glasove i lepe melodije mi imamo sve manje strpljenja i da ih slušamo, a kamoli da ih ponovimo i da se njima adaptiramo. Složit ćemo se oboje, pregazit će nas treći milenijum ako zaboravimo na zvuke koji nam govore odakle smo i ko smo, tako? Bravo, sigurno. Da se vratimo na priču o iransko-teheranskim zvucima. Moja omiljena priča, ja sam takođe Jordanovog mišljenja da je to lepo i da je to onoliko lepo koliko ga peva neki Safet ili Huso ili Haso. Da. I da oni to najlepše izvode na svetu. To bi isto tako bilo smešno kao kada bi se crnac prihvatio moravskog kola. Da peva Dizura, da, Putića. Da. Ili da igra, još gore. U svakom slučaju, mislim da mogu bi, možda, da. Ja mislim da bi se i Shakira dobro snašla na našem jugu, a? Shakira bi se možda bolje snašla u Grandu. Mislim, zbog onih pokreta kukova. Dobro, jug dobro. Je malo teže za Shakiru, to je već teško. dobro, razmislit ću i o tom. Ali, da, ako izgubimo zaista ono što je naše autohtono, što je naše ontološko, onog trenutka kada izgubimo korene, izgubit ćemo i krila kako bismo uopšte mogli leteti ako nismo naučili da rastemo iz svog dvorišta. Kako si ti izabrala Lastavicu? Da se predstaviš baš u pravom smislu svetu. To je bio veliki festival posle koga si ti, a to stalno ovako stiljivo povlačiš, otišao na festival svih festivala i podela prvo mesto u Parizu. Tako, je li tako bilo? Pa. A zašto se stidiš toga? Ne stidiš, nego zašto si toliko skromna? Nisam skromna, pre svega sam realna. Na kraju cele balade, kada se sve završilo da saberemo bodove u gostima, Lastavica nije bila moj izbor. Lastavica je nešto čime je neko mene oduševio. Željko Joksimović, moj tadašnji producent, je pustio jednu kasetu koja je preterano zavijala, na kojoj se nalazila melodija bez muzike, Lastavica, dakle, bez muzičke pratnje. Ja se više ne sećam, to nije bio Staniša Stošić, ali verovatno jedan od fantastičnih radijskih pevača. Snimak jeste bio iz arhive radija. A nije Čeda Marković, možda ono to isto snimi? Nismo dobili nikakav podatak na kaseti, samo temu koju smo tražili za obradu. E si prvi put čula tada? Ono što sam ja tada sam prvi put čula Lastavicu i ono što je mene zbunjivalo kao nekoga koji je bio zadojen džezom i notama,
silnom količinom bespotrebnih harmonija, jeste da ne mogu da odredim tonalitet odakle počinje. Jer ona zaista počinje jednim praznim kvartnim potezom naviše, koja ne određuje njen tonalitet. Pesma koja je već od prvog tona misterija. Ulazeći kasnije u nju, shvatila sam da ja to ne znam da pevam. Da ja zaista... Ti se znaš i možda priznaš šta ne znaš, što je vrlo bitno. Znaš. Zaista treba znati pevati našu narodnu muziku. Drugim rečima, posvetiti se etnologiji sasvim, od onih znači, jednostavnih melizama, ne, i nije dovoljna velika želja. Potreban je veliki rad koji se čuje, na primjer, u Jordanovom pevanju. Zatim je potreban talenat i ja sam mišljena da je potrebno poreklo. I geni određuju prostor sa koga si došao, određuju koliko će to i u kojoj meri biti u tvojim venama. Kako se tvoje, evo da pitam? Ajmo, moj tata iz Pirota. To je jug, da. Da. Dobro. Da. A možemo mi sad Jordanu koji nas gleda onako pomno, da mu pokažemo kako si ti prvo shvatala Lasta i Sudnje to otpevaš i kako si otpevala tamo. Ili pokušaj, da bi mogla se sjetiš kako si je pevala na početku? Pa... Da mi pokažeš, recimo. Mogla bih... Pa šta se to onda ispravljalo polako? Nije se toliko ispravljalo u samoj melodijskoj liniji koliko smo mi napravili jedan B i C deo koji ne postoji. Sastoji se od jazz improvizacije u kojoj ja dominiram. A sama tema, kao što ja ne znam, je vrlo jednostavna. Ja moram da se izvinim. I tako komplikovana. Ja to vrlo jednostavna i tako istinita. Ja to ne znam da pevam. Ajde, ali... Preleteše, pa Jordan kaže, ptice lastavice, preleteše žalosti moj dilver. A sad on, aj nigde ne padoše. Ja se nadam da smo zajedno pevali. Dobro, kaži mi, kako su to primili tamo? Mogu li ljudi da osete, ne znaju reči, pošto sjećam se jedne priče Harisa Džinovića, kaže, pošto je bio nekom skupu Gypsy Kingsa, dakle porodice, oni negde na granici Francuske i Španije, da su ga terali da svira, kaže, nisam smeo da uzmem gitaru kako oni sviraju. I na kraju, kaže, razvlačio sam samo hvatao i otpevao Zajdi, Zajdi. Kaže, otac tih momaka sve vreme plakao. I pitao ko dakle ta pesma sa čudnim harmonijama, kaže, ni jednu reč ne zna o čemu, a vidi da dolazi iz napaćenog naroda. Da. Dakle, ko razume muziku, može, čak i da je ne razume, može da shvati odmah poruku njenu. Svaka stara pesma koja je prošla verovatno ispite vekova, u sebi nosi univerzalnu priču, poput Rome i Julije, veliku istinu. Da li je to ljubavna, da li je to tragična, da li je to prosto jednostavna kao što je ova kafa, na primjer. Istina je da je ova kafa dobra i da opstaje vekovima. Tako i... A da li si ti svesna da si radila lastavica, ovu lastavicu, da je tu ima, da je to verovatno pesma nastala u vreme kosovskog boja? Da, znam da je nastala u vreme kosovskog boja, jeste jedna od naših najstarijih pesama. I slažem se sa Jordanom, jedna od, kako on rekao, pet ili tri. Rekla bih tri. Počno. Za mene i najlepša, za mene i najlepša, najtužnija koju sam ja do sada čula. Zašto kažem veliku istinu? Ona je melodijski možda sa svih strana, od svih vetrova, od svih mora i voda koje su udarale klesana dok nije postala jedan pravi dijamant u melodijskom smislu, a u pripovedačkom smislu ona je gnoma, ona je jedna velika mudrost. U sebi nosi dimenziju vremena, te lastavice koje sleću na Đerđev. Đerđev je dakle platno koje veze devojka pa u jednom ramu, koje veze za svog Dragana čekajući ga 3 godine dana. Sad samo pomislite, ja to mogu da zamislim danas iz privatnog razloga. Neko je u vojsci. Da, da, ali kako kraće, je to čekati, znači. Kraće.
Ja sam na čekanju 9 meseci pa mi je teško, a ona je u beznađu 3 godine ne dobija ni glasa do sletanja lastavica na njen đerđev koje ga cepaju. Pronašla sam u simbolistici naših odnosno među starim Slovenima pa kasnije i u Raškoj među Srbima da je to glas o smrti. Tako da sam u tom trenutku povezavši shvatila teskobu i tugu koju nosi ova pesma u nekoliko reči njene tri strofe, nekoliko rečenica u stvari, sam vrlo malo reči govori o paradoksu vremena o devojci koja i dalje čeka. Nekoliko niti se to doći. Njeno čekanje završava bilo gde u pesmi nekoga ko u stvari neće doći. Ona dakle pripada kosovskom ciklusu. Njena bol je i sada sveža. Ti si se trgao kad sam ti to rekla preko ove opuštene poslepodnevne kafe i sada ona boli koliko je prisutna posle toliko vekova, ona nas i dalje pogađa. Ravno kad je pevaš negde sa scene i vidiš zagrljen i onako znaš kako se to već igra, šta pomisliš da. Onima koji ne razmišljaju i o poeziji u muzici? Neka ona njih dotakne svojom poletnošću na neki način. Ona u principu nosi jednu melodijski jedan potez koji nam je duboko ugraviran u gene. I onda ljudi koji nemaju strpljenja da se pozabave melanholijom njene melodije ili tragedijom njenog teksta, oni prosto rašire ruke osjećavši sebe. Da, koliko mogu da reaguju kao deo toga. Meni je i to drago, ali ono što mi je još draže to je kada vidim na Slavenskom bazaru u publici, dakle u Belorusiji, kada pobeđuje Jugoslavija, tad smo još bili Jugoslavije, uz pesmu Lastavica, kada vidim Beloruse kako plaču. Oni baš ne znaju o čemu se radi u pesmu. Plaču dok slušaju tu pesmu. Plaču dok slušaju pesmu. Plaču svaki put kad ja raširim ruke i na onom čuvenom trećem delu kada ulaze horovi, koji je potpuno na A, gde je Joksimović pokušao da napravi kulminaciju cele drame u ovoj pesmi. Tako da oni ne razumeju o čemu se radi, ali pretpostavljam da osjećaju ono što je humano i što je ljudsko, a sadrži se u nekoliko pravih tonova ove numere. Ja slušam tebe dok pričamo o jednoj pesmi. Kad ti slušaš, to su ipak kolege, tako pevači narodne muzike, kad pričaju o svojim novim projektima, kad objašnjavaju svoju novu pesmu, kako ti razmišljaš o njihovim objašnjenjima? S obzirom da se ona uglavnom sastoje od toga da li će pesma biti hit ili neće. Da. Proverena ekipa radi i ovaj projekat. Da. Dobro, i onda... To su uobičajene. A dobro, pritom znaš da... Naravno, ne želim nikoga da povredim ovime, da onim što oni rade mogu dobro da žive, da sebi priušte mnogo dobara, a pritom imamo čitavu generaciju. Prvo, ne žive svi dobro na estradi. Tako, prvo, estradu čine i muzičari i u pratećim organima i oni ljudi koji su B, C ili D klasa. Velika legija. Da. Ali hoću da kažem, ljudi koji praktično onda ne razumiju ono što radi. Ili to, može se tako reći? Može, apsolutno. Često u svojoj profesiji sada i baveći se malo produkcijom muzičkom, srećem ljude koji ne razumeju ono što pevaju, niti razumeju ono što biraju. A to prolazi? U smislu, daj tu pesmu, neće da se baci, na primjer, da popuni album ili daj tu pesmu, malo mi se ne sviđa što ima psovke, ali može to sad prolazi. Veliko je pitanje, Vanja, da li prolazi. Uvek smo svedoci u vremenu. Zavisi i šta je to trenutno. Ponekad prođe samo spot, prođe samo imidž, ponekad prođe velika reklama, pa se ugasi za 2 meseca, pa više ništa ne prolazi. Ono što po mom mišljenju prolazi, to je nešto čemu nije potrebna velika reklama, niti je potrebna bog zna kakva pompa da bi prošlo i ostalo. I vidi se odmah na prvi potez te pesme kada zađe među nas.
A ono što ja prepoznajem u tome kao kolega, ili što prepoznajem kao producent, ili što prepoznajem kao puka publika, to je da nekom izvođaču u toku jedne pesme apsolutno verujem na reč. Znači, ako i čujem neke polubezobrazne reči u ustima jednog Džeja, ja njemu apsolutno verujem. Naravno. I on to zaista čovek radi iz srca i ta pesma definitivno ostane. Da su sve posle tebe, izvinjavam se Jordanu, bile kurve kojih sam se stidao. To može da kaže samo Džej. Ako to kažem ja, evo već sad kad sam rekla u emisiji... Ti si rekla izvinjavam se. Ja sam rekla citiram. Ja mogu samo da citiram i već zvuči nahero. On to kaže u maniru jednog pravog dorćolca koji nema apsolutno nikakve zadrške ni dlake na jeziku, pa mu verujem i ta pesma ostaje i dan danas, ono vrti se na palmi. Isto tako... I manje drugi pevaju zato što leži njemu. Jeste, on stvarno leži njemu. Voliš kafu? Obožavam kafu. Koliko popiješ na noga? Sociološki sam ispijač kafe i uvek u lepom društvu, znači jedno 4-5 puta na dan popijem, po malo kafe. Ajde ti dozvoli malo i da ugustiš kafu, ja. Ajde. Ja, vreme za kafu. Vreme isteklo. Dobro.